Danas se snima emisija TV škola. Sviđa mi se jako sviđa na vrtiću, pošto ima puno mojih prijatelja sa igrališta, a ne kao u vrtiću. I ide mi jako dobri prijatelji sa mnom i meni je jako lijepo u školi. Najdraži mi je predmet matematika, informatika, a engleski mi je najgore. Najgore mi je tjelesni, priroda mi je Zašto voliš matematiku? Zato jer mi je starijem bratu najgori predmet. Najbolje mi je kad se igra i kad se drugim. Što se tebi sviđa u školi? Sviđa mi se glazbeni, engleski i matematika. Ja volim matematiku i tjelesnik. Što ti se sviđa najviše u školi? Tjelesnik. Zašto? Jer je to najlaganije meni. A što ti je najteže? Engleski. Zašto? Nam je turski jezik. Pa Medo Paddington je iz Engleske. Da, ali mi slušamo ga na hrvatskom. Što se tebi najviše sviđa u školi? Engleski, hrvatski, a najgore mi je kad je buka zato što ne mogu se skoncentrirati ili pogriješiti. Što je tebi najzanimljivije u školi? Pa, kad učimo matematiku i kad... Ali voliš ići u školu? Pa što ti je u školi toliko super? Sve. Ali bi se vratio u vrtić? Meni u školi najbolje kad učimo matematiku, informatiku, idemo na tjelesni, izlazimo van i igra. A što si ti prije škole sve morala naučiti da bi išla u školu? Pa, brojati i pisati sam već odavno u vrtiću naučila, ali sam morala naučiti zbrajati, oduzimati, dijeliti i množiti. To već sve znam. Aha, pa zašto onda ideš u školu ako to sve znaš? Zato što su me roditelji poslali. A ti ne bi išla u školu? Pa, ja bi išla u školu, ali ne znam što bi još naučila u školi. Aha, sve si naučila što se treba naučiti u školi. On znači sad se dođeš samo igrat. Da. Sve ostalo znaš. Zeka išao prvi dan u dućan i pita imate li burek od Ona kaže nemam. Zeka zađe drugi put i pita imate li burek od mrkvice. Ona kaže ne, nemam. Dođe Zeka treći put i pita imate li burek od mrkvice. Ona kaže ne, nemam. Zeka dođe treći put, četvrti put i pita imate li burek od mrkvice. I ona kaže da imam. A Zeka kaže tako da je bijak.